Ja sam bio tog dana kući kada je došao sudski pozivar. Vojna vežba, 2 dana, 28. do 30. oktobra 1992. I rakiju smo popili. Meni je još žena bila živa. Posle, kad se nije vratio nakon nedelju dana, išao sam u komandu. Kažu, premeštaj, rezerva. Tražio sam da ga zamenim, rekoše mi da može. Tražio sam ga 1,5 godine po Hrvatskoj i Bosni, po našim i njihovim mrtvima, među našim i njihovim živima. Nigde ga nisam našao. A onda, 97. pojavi se jedan mladić na vratima. Moja Jelena je već tad umrla od raka, onako stasit lep, kratko počišan, ko moj Neša. Samo imao je te čudne podočnjake i nikako da se nasmeje. Pita me jesam li ja Nešin otac. I ja mu potvrdim. On meni iz farmerice samo izvadi jedan koverat. Zagrli me i ode. Stajao je zamišljen gledajući kroz dno čaše prizor koji se odigravao po ko zna koji put u njegovoj glavi, ali koji bi ovaj put mogao biti i zadnji kad se radi o mojoj glavi. Šta je bilo u koverti? Smogao sam snage da ga pitam, hrabreći se da dobijem na vremenu. Prenuo se, pogledao me oštro, iskapio čašu, zatim sipao ceo deci, ponovo iskapio opet i tek tad reče. Njegova vojna knjižica i jedan izveštaj Niškog korpusa o ljudstvu koje su izgubili 7. decembra 1992. na administrativnoj granici. Među 5 vojnika i 2 podoficira stajalo je i Nešino ime. Nije bilo vojne vežbe. Posle su stalno stizali pozivi. Ja sam mislio da je greška, tražio, zvao, pretio, molio, ništa. Dolazila vojna policija da ga privede. Ja ih odvedem na groblje gde stoji tamo tabla, jer moj Neša ko zna di je. Oni momci skinuli kape, prekrstili se i kud koji. Ali onda opet te, sad zbog ovog, te onog, pa zovu, spuste mi slušalicu. Kad pozovem prijatelja, zvoni kao da smo u tunelu. Nećete. Mislim se, jebaćemo vam majku ko 45. govna izdajnička. Ja sam pukovnik u penziji, oficir JNA. Znaš ti šta je uopšte JNA, jebote ja, i celu vašu tu, da vam jebem. Misle da ne znamo čija su se deca pozivala i slala za primer. Ako danas vodi lance robe ispod žita, majku li vam jebem izdajničku.